Jebi ga. Pa znam. Sve kakvi oni ljudi problema imaju. Siniša i Marija živce sve pokubili, jesi ti normalan? Šta oni da kažu? Popet, pa znam, ali moraš nekog jebi ga. Kad me, ako me voliš toliko i znam da me voliš i znaš ti, ona ti je druže 6-7 puta prelazila po 600 km da dođe do mene. I sve bi dala za mene. Ruku da treba. I takva je, razumiješ? Pa gdje me onda poslušaj, bit će bolje i tebi i meni. Onda se sjebijem kad vidim takvu neku situaciju, kad znaš, kad se strah me da će se dešavati neke stvari. Da se ne potuče s nekim ili nešto, ma, da razumijem. Znaš, na primjer... Da, neće, ona, evo, sad ona, ti sad kad joj nešto kažeš, ona namjerno neće. Šta ti meni govori? Jer ti Anđela, bačit ću sve poločinke, ti saprička, bačit ću sve poločinke ako ne nabojiš da njih, nema mi gdje snaga. Idi, imaš između moje sobe, idi do kreveta. Evo, sad će Megi da ti donesi. Ovo dvojica se opravdali, koja dreći? Ja sam te skupila, da kad su te napadali, ti se pogubila. Kako sam se ja pogubila u nekim situacijama, još sam ja prvi put u ovom ljudiju, ti si ne razumijem. I onda kad si stala, na neki način si rekla, hajde, brate, sad ću joj kažem, da zadovoljim ove uši, da me malo ono, olakšaju, da mi na neki način me ohlade, da me puste, to što bude, bude. I onda si se ti šuškala i vratila si se tamo, ne taj, onaj plitki ti je tražio za plaćin, a pa daj mu taj. I onda si ti vratila opet u taj jedno, sušuškala si se, lepo ti smeješ, ti srećna si to, a ne shvataš da svaki dan idu posljedice na tvoj račun. I samo se nagomilava i samo se čeka dan kad će da pukne, jer ona će, mi smo svi znali, ona će napraviti korak. I sad će da ispadne, ko zna šta je bilo ispod Jorkana, spavali ste zajedno, sad je bauk, tako je. Jeste, samim tim što neko ne zna, kapiraš, baba neka i deda tvoji, ne znam, nebitno, što sede tamo u kući. I malo prije da neko prsti i ostalo, svi smo mi pomislili da se to desilo. Kapiraš me, kako će to neko vani da gleda, to će tako da ispadne. I ja znam da tebe to boli, razumeš. A opet ne želiš da iskupiš ko prijatelja, jer stvarno je neko koji je kvaliteta. A kad sagledaš situaciju, izgleda kao da si ti sad ovdje, zato što ti ušuškala se, ne možeš bez nje. A niti si tamo, niti si vani. I me kapiraš, tako ću ti kažem. I njoj ispada da ti koristiš, mislim da se s njom iskoristi, a i tekako nisi, a kod nje to tako mora da izgleda zato što nisi joj stavila do znanja. Ti, opet sam ti rekla, da si ostala na onome što si ustala i prvi put i da nisi silazila sa toga što si rekla, ja ne mogu protiv toga, nisam to, volim je kao drugaricu, ne želim da izgubim kao prijatelja, voli je i moja majka i njena majka mene i bla bla bla, da ne ulazim dalje odnose. I samo ako može to da prihvati, i ti si joj rekla i postavila si se tako i ona je prihvatila to i ti si sebe samo srozala s tim što si rekla, pa možda bude nešto. Ti si samo sebi opadila šama tog trenutka. Tu si samo pogrešila, a da si ostala pri onome, a ona je prihvatila. Sjećaš se kad sam ja ustala jednog trenutka i rekla sam joj što ti napadaš nju kad si ti prihvatila na njene uslove. Sjećaš se da sam prišla i rekla, sjećaš se tog trenutka. I ti si posle toga ustala i sama sebi zavalila šamarčin. Ti si pogrešila. Zato što si htjela da zadovoljiš uši tuđe. Ja sam te skontala. I recimo, iz razloga što kao jednog ćeš. Bolje mu daj. Kako možeš biti ti najbolje da se... Ja sam ti rekla da si ukrao, ja bi ti rekla da Miro pičko, jedna šta mi kradeš. Pitala sam te šta si tražio kod krevete. Nemo mi uopšte permutuješ reči. Ja se tačno izražavam. Nemoj da je kod krevete. Zaneseš u tom trenutku i tebi je prelepo sa njom, izgubiš se, zaboraviš na kamere, zaboraviš na svoje. I ovdje počinjemo i tekako... Ne možeš da prođeš ovaj, prolaze niko na svijetu, osim mene zoli Miljana. Nisam, tu su. A, jesam Antu. I nož. Uzmi od njega. Silazi s tim papučama. Ali eto, svi smo s mojima kući jer je... Nebitno, ali opet ti hipotetički kažem, mislim, opet razmišljaš o nekim ljudima koji su tebi dragi, koji te vole, bla, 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 nebitno da li to otac, majka, dečko, brat, bilo ko, društvo, la, la, la. Da li će te neko suditi ili neće, onaj što te voli, naravno će te voliti posle bilo koje greške. Naravno, da. I ja sam se pokajala ovdje za neke stvari, što sam uradila, razočarala sam neke ljude i mene to danima boli, kapiraš me. Super, popio je po svoju polovinu.
tako i ti imaš osjećaj taj, a opet sam ti rekla, treba se da zadovoljiš uši, da te malo, ono, a s njom si se prepustila neke način, lepo ti svakom prija pažnja. Da, ali ti uvlačiš sebe samim tim sebe svaki put ja u problem, u vrtlog. Zato što ona se zaljubljuje sve više i više. Aleks, ti si tekako poželjna devojka, ti si tekako lepa, ti tekako prijažena. Ja volim da te slušam, da te vidim. Razumeš? Evo jebem ti život. Kapir. Znači ovo mi nikad neko ne uradio. Znaš, ti prva treba budeš svesna sebe. Nema veze, ja posle tada. Ti se vidite kako razumeš. I ona je vidjela čin tebi prija jedno, mic po mic, pomeraš se. Znači, gotovo, doći će dan. Da smo se poklopili, kliknuli smo i to je to. A ti nisi nikako hvatala ručno, razumeš? Ti si sve vrijeme puštala nizbrdo. Dosta se situacija da sam ja, kad sam ovdje ustala, kad sam rekla, se izvinjavam svoj kodnik, čak sam umetla kamenu i tatu, sam se obratila. I učila sam da plačem, i to što sam ne smakam, i kao šta je ono, šta je ono, ali ovdje ja od 30 godina sad u toku situaciju da ja razlišam.